Ja tu nemam problem. Tako da ta rečenica, to je, ta čitava stvar je zaista, kad su mi rekli da bi ja trebao da kao održim taj poslije govor, ja sam bio, jao, ali ne iz straha, nego prosto šta i kako. I desila se jedna nevratna stvar, tog jutra, kad je bila sahrana, ja živim na Novom Beogradu na 11. spratu, u 61. Tamo ima onih vetruški, to su negdje... Sjedinje orlo. E, pa da. Da, sokolovi. Ima ih, da. Ima ih i lete stalno, još sam ih viđao i sve to. Suprug i ja smo se nešto spremali da krenemo, bilo je prilično rano. Jedna je prvi put sletela na prozor, tu kod nas, na onaj Sims. I nešto, ja gledam, priđem, ne mrda. Ja imam snimak, ja sam to snimio. Ja mislim, sigurno, 3-4 minuta je pokušao, mi smo se gledali, nije se uplašila, nije ništa. Ja sam tu, u tom trenutku, zaista onako, sebi to predstavio. Kao da je mandin duh negde tu sa mnom, kao da mi neko nešto proba da mi saopšti, da me smiri i sve. Ja sam, ptica je postala gledati, ja sam posle toga bio potpuno miran i, ne znam, odatle mi je izašlo, nisam ni smišljao čak ovo je to, prosto mi je izašlo da stvari događaju, to teču, to je jedina izvesna stvar, pored našeg rođenja, koja je neumitna i koja ne može se odloži. Jako postoje neke grupacije koje pokušavaju na svaki način sebi da obezbede, ne znam, kakvo bogatstvo ne bi li pokušali da produže nešto o čemu oni ne odlučuju uopšte.